Beogradske konferencije Fudbalskog kluba Vojvodina. Danas najavljamo utakmicu 24. kola Superlige Srbije između Borca iz Čačka i Vojvodine. Utakmica se igra sutra, u petak, dakle 3. marta u Čačku, na stadionu kraj Morave od 17 časova. Tim povodom sa nama je ovde danas pomoćni trener Vladimir Buvač. Pre nego što se on obrati, evo i statistički podatak susreta ova dva tima. Vojvodina i Borac su sada odigrali ukupno 35 takmičarskih utakmica, odnosno sledeći. Vojvodina ima 19 pobjeda, 6 nerešenih i 10 poraza. Gol razlika je 63:33 u korist Vojvodine. Dakle, međusobnim odnosu je Vojvodina mnogo uspešnija. Kada je reč o utakmicama u Čačku, Vojvodina je takođe bolja. Na 16 odigranih utakmica Vojvodina ima 6 pobjeda, 6 nerešenih i 4 poraza. Na poslednju utakmicu u Čačku u prošlom prvenstvu Borac je pobedio sa 4:2, dok je u prvom delu ovog prvenstva u Novom Sadu Vojvodina bila bolja i pobedila je sa 2:1. Sada da čujemo šta od ovog meča očekuje pomoćni trener Vladimir Buvač. Gospodine Buvač, izvolite. Pre svega želeo bih da vas pozdravim. Kao što smo videli iz prethodne dve utakmice, nijednu utakmicu ne možemo lako da pobedimo. Moramo dobro da se pomučimo kako bi došli do trijumfa. Isto tako nas utakmica očekuje u Čačku. Borac iz Čačka je izuzetno dobro organizovana ekipa. Njihov trener, gospodin Mladen Dodić, je izuzetno dobar stručnjak i onako neki najveći njihovi kvaliteti su što su izuzetno čvrsta ekipa, agresivni i možda neka najveća njihova prednost u odnosu na nas jeste skok igra. Radi se o jako visokoj ekipi i najveća opasnost nam preti iz prekida. Oni se nalaze u toj, ajde da kažem, crvenoj zoni za opstanak i svaki bod im je veoma bitan. Iskreno nadam se da protiv nas neće ostvariti željeni cilj. Što se tiče nas, mislim da smo generalno mi ti koji ćemo odlučiti sudbinu utakmice, da ćemo mi biti ti koji će kontrolisati utakmicu. Idemo na gostovanje u Čačak posle dve pobede, izuzetno bitne za nas i verujem da ćemo ostvariti pobedu i u utakmici u Čačku. Igrači su izuzetno motivisani, imamo jako dobru atmosferu i verujem da ćemo nastaviti naš niz pobeda. Također bih želeo da iskoristim priliku da se zahvalim navijačima što su nas podržali u izuzetno velikom broju. U prethodnoj utakmici bili smo čak najgledaniji tim u prethodnom kolu i naravno u Subotici smo isto imali značajnu podršku. Želeo bih također da ih pozovem ovom prilikom da dođu i u Čačak u što većem broju, jer verujem da ćemo imati jednu lepu predstavu, to jest da ćemo igrati atraktivan, dobar fudbal i na kraju da ćemo pobediti. Hvala se, gospodine Buvač. Sada možete s vašim pitanjem koliko imate, izvolite. Možda. Kako je situacija s povredama i suspenzijama i da li ćete u ovoj utakmici odlučiti za formaciju 3 u zadnjoj liniji ili sa 4, kako smo videli? Što se tiče povreda, sem Dušana Jovančića i Saše Ćurka koji je već duže povređen, svi igrači konkurišu za tim. A što se tiče formacije, iskreno ne bi otkrivao karte. Trenutno imamo još i neke nedoumice, tako da ćete to saznati neposredno pred utakmicu. Nadam se da mi ne zamerate. Ne. Da li ima još pitanja? Jedno je direktno vezano za utakmicu, ali juče je osnovana Liga B timova. Među tim timovima nema i Vojvodine. Možete li nešto o tom razlozima u kojih nisu uključeni ili ne? Pa to lično nije pitanje za mene, tako da to morate da razgovarate sa upravom kluba i sa trenerom, tako da glavno. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema pitanja, samo da kažem da sutra ima TV prenos na televiziji Arena, dakle, od 12 časova za ove utakmice. Zahvaljujem na odzivu ovom vremenu. Hvala.